Dobro večer, poštovani gledalci. Subota od 18 časova predviđena za razgovor bez dlake na jeziku. Ove nedelje pričamo o 90-im, koji su nekako sada baš aktuelne upravo zbog večerašnjeg festivala muzike koje je 90-ih godina harala. Moji večerašnji sagovornici i sagovornici Biljane Vujović, koja je opet tu. Naravno, na svom tronu. Dobro večer, Niko. Dobro večer, Biljana. Kako si? Odlično, nastavi. Predstavnik gosta. Ajde. Prva gošća večeras, a nju ću predstaviti prvo jer ona je malo specifična. Saša Krajinc. Saša, dobro večer. Rekao sam specifična zato što uvek privučete pažnju. Šta ću? I nikad niste ono u sredini. Ili su komentari pozitivni ili negativni? Pa da, mene ljudi ili baš vole ili me strašno mrze. Vidjet ćemo večeras i zašto. Drugi gost i treći gost ili samo drugi gost, tandem muzički, veseo estradni par Natalija i Sani. Triki Fix. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Nadam se da ćemo vam večeras odgovoriti na dosta pitanja po pitanju 90. godina, ali sviđa mi se to što se tiče muzike, znači muzičkog dela. Da. I jesu tad bili najbolja muzika, da. Naravno. Ti si tad bio mali, ali to je bila stvarno muzika. Nisam bio baš mali, ali sećam se. Možda se nisi ni rodio. Sećam se. Kako se? Ili si bio u procesu? Ne, rodio se, ja sam 90. godište. Zaista? Da. Pa znači da si dete 90. Dete 90, da. Sećam se muzike. Ti si proizvod 90-ih. Ajde predstavi trećeg gosta. Ajde da predstavim trećeg gosta. Naša treća gošća večeras je Zorica Todosijević. Zorica, dobro večer. Dobro večer. Vi ste sad došli na našu emisiju baš onako sa stylingom iz 90-ih, baš to je nas onako... Misliš zbog žutog? Da, zbog žutog, da. Kajle je tu, naravno. Svaka čast. I naravno Krst koji je prepoznatljiv za 90. Naravno. I on je od 90. Da, 90. pa da. Znači vi ste kompletno u fazonu teme večerašnje teme. Pa ja mislim i po stylingu, a i mentalno. Hoćete kažete još uvek živite u 90-ima? Tako nešto. Ja to nisam rekla. Dobro. Samo kažem da sam mentalno spremna na sva pitanja da odgovorim. Hoće da kaže da će za čas da se vrati u 90-i. Ako treba. 2011. se ne razlikuje od 90-i. Ja sam to odmah shvatio. Ajmo da neka režija pusti prilog. Prilog o temi večerašnje emisije. Ovaj prilog nas je podsjetio na te 90-te, a ja ću sada šansu... Ajde, pratite. Ja ću sada šansu da počne ovaj razgovor na ovu temu prepustiti Biljani. Odgledali smo prilog. Svi smo ovde kompetentni, pa čak i ja rekla bih gledaocima da sam ja u ovoj emisiji i gost i voditelj. A zašto? Zato što ja imam isto neke iskustva iz 90-ih godina. Kasnije ćemo o tome. Svako ima pravo mene isto da pita vezano za to. Ja vas i tako dalje. Znači, potpuno smo egal ovde. Sani, reci mi, zašto... Ja mislim da ti isto misliš kao ja da 90-te ne treba samo se vezuju za kriminal. Šta se dešavalo 90-ih i pozitivno osim
Osim kriminala koji je stvarno Ja nisam pratio, pravo da ti kažem, mada sam, u stvari, mislim, pratio sam zato što sam morao, jer to je bio sastavni deo naših života tad u to vreme, ali nije nas toliko dotakao u smislu da sam ja sad bio u kriminalu i da sam ja znao te momke. Znao sam iz novina koji ti, vjerovatno, koji si ostali. Ja sam i znala lično. Ali mi smo kao muzičari, pa dobro, ali mi kao muzičari smo bili, ajde slobodno mogu da kažem, jako zastupljeni kao dance muzika, jer u to vreme dance muzika jeste dobila neki svoj smisao. I sad slušam dosta komentara nekih ljudi koji sviraju pop muziku, bendovi koji su ranije svirali pa su nešto krivili neko vreme i tako dalje i tako dalje. Mislim da je to pogrešno razmišljanje. Trebali su da se potrude malo više, a ne da se povuku i da pobegnu kako kod koji i onda kao je sad odnaput je dance muzika došla do izražaja. Ali da ne zaboravimo samo jednu stvar. Dance muzika je bila prozor u svet u to vreme za Srbiju. Odmah da se razumemo. Jer dobro znamo da u to vreme nismo imali ni MTV, nismo imali muzičke kanale, jednostavno samo narodnjaci su bili u to vreme i onda je kao dance muzika jedino nešto novo, drugačije bilo i naravno da su se mladi uhvatili za to. Kasnije je krenulo turbo folk i ostalo, ali ni to nije bilo tako loše. U svakom slučaju ja pamtim da nijedan narodnjak nije bio u diskoteci. Naravno, naravno. Za razliku... Kao danas. Iako se i dan danas diskoteka zove diskoteka... Evo, da, Zorica nam se nešto nasmejala, pa ću nju da pitam nešto. Reci mi, Zorice, se slažeš sa... Apsolutno se slažem. Baš ovo zadnje što je rekao da sada narodnjaci pevaju u diskotekama, pošto inače ja živim u Čikagu, znači ne živim u Beogradu, već dugo godina sam vani, tako da... Da živiš ovde, verovatno bi žalila za 90. Da. Što se novca tiče i posle i tako. Trenutno vlada totalni kolaps u estradnim vodama. Da ti kažem, kolaps je u celom svetu. Ja sam u januaru, februaru... Šta me briga za svet i za Buša? Ali govorimo za našu profesiju. Bila u Australiji, iz Australije otišla za Ameriku, onda, evo sad sam došla ovde i definitivno... Da li ti tamo imaš stan, imaš mogućnost ovako? Ovde nema stan, slušaj, to meni niko nije poklonio, ja to plaćam svakog meseca. Znači moram da zaradim da bih mogla sebi nešto da priuštim, a definitivno je kriza... Dobro, reci mi Zorica ovako, pošto smo odmah ušli u klinč. Reci mi ovako, takva je emisija, nemoj uopšte se uzbuđiš. Reci mi ovako, ti tamo možeš da se snađeš i da radiš nešto, da zaradiš novac, da platiš stan. Ne moraš da pevaš. A ovde neko mora da radi i da dobije platu 200 evra i ne može da plati stan. Znači, razlika je ogromna. Zahvali se Bogu što si ovih posljednjih 15-20 godina, kada je ovde vladalo rasulo, bilo u Čikagu. Je li tako, Natalija? Pa ne mogu ja da se složim sa tim, zato što svako se snalazi onako kako ume i kako može. Nekome je Bog podario da peva, nekome da radi u prodavnici, nekome da kopa njivu. Mislim, u principu... Tako kako se sam snađeš u životu. Sad ćemo tebi da oduzemo talent na sekundu i reci mi, radiš u prodavnici, plata ti je 200 evra. Radila u prodavnici, radila na njivi, pravila maske za decu, radila u bebi butiku. Natalija je sve živo probala, kopala kukuruze. Evo i sad sam na farmi pokazala. Zorice, si kopala kukuruze? Nekada? U Čikagu? Ne, u Čikagu. Ne, nisi. Ja sam inače po obrazovanju pedagog i pravnika, ali sam tamo otišla. Ima je čerka je pravnik pa deli letke. Radila sam jedino kao time aviation law, znači pomagala ljudima za papire i sve to, ali to je bilo neko vreme, sada je svuda definitivno kriza. Kriza i tamo. Ovde postoji neki drugi faktor komšije, prijatelja, znači ja nikog gostiju ne poznajem, ali osjećaš tu toplinu, neku prisnost. Tamo je jako surovo. Ako si sam, da se snađeš, da uradiš neki posao, ali generalno nigde više nije tako dobro kao što je bilo. Kod nas još uvijek funkcioniše NATO, daj mi 100 evra na zajam. Da, ili daj mi, ne znam, šoljicu kafe i tako nešto. Toga tamo nema, jako surovo. Hvala Bogu, naravno, ako ima, mislim, u današnje vreme da se pozove 100 evra, pošto je zaista teško, ali u principu Zorica je skroz u pravu, ipak ovdje imaš bar jednog prijatelja, a tamo, ne daj Bože, da ti nešto zafali, jer ja imam dosta prijatelja koji žive preko i mogu da ti kažem, evo sad da mi se uskoro prijateljica iz Švedske vratila u Srbiju, jer ispostavilo se da ti koji su je navodno i tamo prijatelji, nisu prijatelji. Da su ipak prijatelji tu gde je odrasla, ona s kojim je odrasla i tako da, apsolutno, mislim da naša zemlja, kakva god da je,